Umetnički studio Radovan Trnavac Mića danas je ugostio desetak učesnika likovne kolonije Obojite život. Internacionalni umetnički studio Radovan Trnavac Mića rado je prihvatio ulogu domaćina u nadi da će u saradnji sa organizatorima probuditi svest Valjeva i drugih gradova da se stvori kvalitetniji životni prostor, ali i aktivnosti starijih sugrađana, izjavila je Mirjana Vojić, direktor internacionalnog umetničkog studija Radovan Trnavac Mića. Oni su izrazili želju da budu gosti internacionalnog studija, tako da smo mi oberučke prihvatili njihovu želju i prihvatili da budemo domaćini ovako jednog lepog događaja. U želji da i u našem gradu udruženja starijih ljudi pronađu tu neku svoju iskru umetničkog u sebi, stvaralačkog, da se na taj način druže i obogate sebi život i možda podstaknemo druge gradove da u svojim sredinama prave ovakve festivale i omoguće svojim starijim i najstarijim sugrađanima da budu deo tog aktivnog života. Iako se niko od ovih ljudi ne bavi slikarstvom, svako od njih voli da slika iz hobija i to im dobro ide. Tu su jedni za druge da pomognu, ali i da se druže i uživaju u upoznavanju gradova kao što je Valjevo. I onoliko kratko koliko smo već prolazili i tražili vas, oduševljeni smo Valjevom. Znači, tim građevinama i baš onako ima puno motiva za slikanje. Ne bavim se slikarstvom, to mi je ljubav, da. Želim sad malo više da se bavim, ono dok je čovjek zaposlen pa i nema toliko vremena. A pošto sam sveži penzioner, onda sam rešila baš da tome posvetim malo više pažnje. I mogu vam reći da najviše i zbog druženja i zbog tih aktivnosti uz to druženje dolazim ovde. Snežani je potrebna pomoć jer je u centru tek godinu dana. Stariji članovi kao što je gospodin Dimitrije tu je da pomogne. Ja samo sam malo skicirao konture, a ona će sve da farba. Mislim, malo je pomognem pošto ona novi član, a ja sam inače Stojković Dimitrije iz Zemuna, imam 65 godina. I bavim se amaterskim slikarstvom. Mislim, iskreno ti kažem, našao sam se, kako sam otišao u penziju pre 5 godina, našao sam sebe u tome. I mislim, i ljudi jako imaju pogrešno mišljenje, kaže, kad si u penziji, beznačajan si i sve. Ima jako lepi stvari. I hobija, ja ne razumijem ljude koji su bez hobije. Branislav Roksandić naslikao je umetničku galeriju kako bi ostavio trag i sećanje na Valjevo i umetnički studio. To je umetnička galerija, a ja bih voleo da nam ostane neki trag gde smo bili danas u Valjevu u ovoj lepoj galeriji. Eto, pa nadam se da ću nešto da uradim za uspomenu. Momčilo Perunović vreme za slikanje pronašao je tek odlaskom u penziju. Slikarstvo nam je ljubav, nekada iz mladosti. Nije bilo razumevanja roditelja za tako nešto, radili smo nešto drugo kroz ceo život, sad dobar penzionersko, ajde da radimo ono što smo volali kad smo bili mladi. Među učesnicima Sava Prlović je čovek sa najviše slikarskog iskustva. On se opredelio da naslika umetnički studija. S obzirom da smo baš ovde u ovoj stvarno impozanta galeriji, odnosno studio i vredan pažnje, ja sam uzao deo njega i ovaj eksterijer. Možda zanemarim gore ove kuće i to, ali uglavnom bit će taj deo da bude baš i uspomena to gdje smo bili. Likovna kolonija trajala je do 18 časova, a umetnici su svoje radove odneli sa sobom. Oni će biti izloženi u Beogradu na izložbi u okviru 12. festivala starijih Zlatna doba.